emocije, okidači, obrasci ponašanja. Upoznaj sebe, sada i ovde. Dobar dan, sada i ovde na Hype televiziji sa nama je Snežana Berić, poznatija kao Ekstra Nena. Snežana, dobrodošla. Hvala lepo, hvala na pozivu i pozdrav svim gledaocima vaše televizije. Ja bih sa tobom, naravno, o svemu o čemu inače pričam, ali imam utisak da kada gostuješ na televizijama, da se retko kad priča o onome što je zapravo tvoja profesija proteklih mnogo godina, a to je da si univerzitetski profesor, odnosno docent. Ja sam profesor doktor. Znači. Profesor doktor. Poslednje što sam našla kao podatak na internetu je da si docent, znači sad si u statusu profesora doktora. Doktorirala si ekonomiju. Jeste, na Geoekonomskom fakultetu i samim tim stekla to postupno sa svim regulatornim stvarima. Postupno stekla ovo zvanje, profesor doktor. Ekonomija, međutim, ja se bavim i kulturologijom i uopšte kulturom i neki osnovni predmeti su, po meni lično, spadaju u neku opštu kulturu, međutim, one su uvršteni u biznis. E pa to je. Ovo sam htjela odmah na početku da kažemo, zato što bih voljela da razgovaramo o raznim pojavama, kulturnim i nekulturnim, kojima smo okruženi u svakodnevnom životu, ali i u muzici, po kojoj si ti u stvari prvo bila postala poznata i ostala. I evo sad si učestvovala i na Beogradskom proleću i dalje si aktuelna. Aktivna sam u svakom slučaju. Tako je. Jel nastupaš i dalje? Pa nastupam ko me pozove. Nije bend, to je u stvari grupa. Nemam svoj bend, nego jednostavno ili pijanista ili sa nekim drugim ansamblom ili na matrice. Zavisi ko me zove. Pošto sam ja osoba koja peva na mnogo jezika, dosta radim sa strancima koji cene i vole tu muziku, a ovi naši vole više te reality muziku neku koja se, više ne znam kako se zove, nego je sve isto. Što bi rekli brađe. Tako da je to Beogradsko proleće, oprosti, to Beogradsko proleće je bilo neko osveženje jer smo dobili jedan pregršt prelepih pesama popularne, zabavne muzike. Da. Da li ti se čini, meni se čini, da je možda smo dotakli dno sa tom nemuzikom koja je u stvari provučena kroz razne semplove koje ne možeš reći da zapamtiš jer je više neko repovanje ili tako neki glasovi koji zapravo nisu lepi glasovi, nemelodične stvari. Misliš li da je došlo ponovo vreme prave pesme? U svetu je prava pesma jedino što opstaje, ali različiti alternativni vidovi prikazivanja muzike postoje i to treba da se i to neguje, a tu spada naravno i rep i neki izvorni zvuci sa ulice koji su prešli na scenu. Nama već pregršt ljudi iz populacije crnaca da su najveće svetske zvezde, je li tako? Znači, ali oni su potekli sa ulice u problematičnim okolnostima, su odrastali iz bunta, revolta, kao i nekad džez, stvorili neke kompozicije, da li su rap ili malo ima i pevanja, ali su u svakom slučaju hitovi svetski i mnogi mladi prate tu muziku. E sad, kod nas postoji taj neki trep, da kažem. Mi smo samo odrastali u drugom miljeu, zato što su cela planeta je odrastala, mislim na Ameriku, Australiju, Evropu, odrastala uz Evergreen. A što znači Evergreen? Danas je Evergreen. Znači uz Elvisa Prislija, Frank Sinatra, ne znam, danas Diane Kroll, Stinga i ostalih. To su sve kompozicije od rođenja koje su oni slušali. A nama su plasirali, ne meni lično ili tebi, nego mediji kod nas, plasirali su jednu muziku koja je onako za ljude jeftinog ukusa. Znači, ljude koje ne želi, ne treba da razmišljaju, nego samo da slušaju, da se zabavljaju i ono udrime do zore. E, ali nisu svi takvi. Ima ovdje ljudi koji nisu akademski građani kao obrazovani, ali su vrlo intelektualno na visokom nivou, jer danas ne morate završiti ni fakultet da bi vas neko zvao intelektualcem. To ne znači ništa. Vaše desetke na fakultetu ne znači ništa ako ne znate da komunicirate i da ne čitate i da ne govorite elokventno i tako. I da ne radite na sebi. To je osnovno. Međutim, to nam potiče od porodice i u šta su nas uputili da treba da radimo. Tako da ova današnja muzika je nešto svašta. A kod nas pogotovo zato što smo mi skloni, nekako su nas tako ušemili, da budemo skloni da kopiramo nešto drugo i mislimo da je to dobro. Kod nas je muzika isto koji
kad pogledate svaku drugu prelepu devojku, dok ne pogledate njeno lice, liči jedna na drugu. Da li je napumpala usne, da li je napumpala grudi, da li zadnjicu, da li je se obukla isto. Sve isto izgledaju. A u svetu trebaš biti osoben i ne trebaš da dodaješ na sebe ono što je Gospod već savršeno uradio, nego samo da pripomogneš majkice umereno. Različitost je nešto što se forsira u svetu. Ja sam to naučila još kao klinka kad sam išla u Englesku da usavršim engleski jezik. Bila sam srednjoškolka i u stvari, i kad pogledaš njihovu muzičku scenu i modnu scenu, oni upravo svi idu u pravcu različitosti. Ja kad god sam formirala neki novi format na televiziji, najpre sa emisijom U trendu, pa Život u trendu, pa kasnije sa Ženskom TV, pa sada ovde, nekako sam uvek gledala da napravim nešto različito. A ceo javni diskurs se zapravo isto tako zasniva na sličnosti. Ajmo nešto slično, pa tako reći isto. Ali hoću tebe, evo kad smo se toga dotakli, mada bih se malo vratila na muziku, jer mladi, kada odeš u kafanu, recimo mladi sad ponovo vole kafanu i zna se koje se pesme pevaju. One pevljive, stare, što bi već ušlo u neku našu evergreen riznicu, da kažem, te naše narodne muzike. Jeste. Znači, pevaju se pesme, možemo i da spomenemo, nema veze, to su legende naše muzičke scene, Silvana Arvenulić, Toma Zdravković i tako osta. Tozovac, Miroslav Ilić. To dobro, on nam je tu blizu, pa možemo i da ga vidimo. Da, još je aktivan. Ja znaš da ponovo pravi koncert za svoj rođendan u decembru. Sjajno, to mi je jako drago. Tako da, nije to sad da vole taj narod, odnosno taj mlađa populacija tu muziku. Oni su uvek tu vole, ali stalno im se nameće nešto drugo. Znači, mozak koji je kontrolisan od strane ličnosti, koji ga ima, ne možeš niko da ti kontroliše tvoj ukus, muzički stil, odevanje i tako. Znači, ko upotrebi mozak za razmišljanje, ne samo za frizuru, taj može daleko da dogura. Znači, i da ima različite stilove i da različite voli. Kakve veze imaš što voliš narodno? Voliš možda i džez, i zabavno. Ima kompozicija i ti napraviš jednu lepezu samo dobrih kompozicija. Da, ali nije sve jedno koju muziku slušaš i kakve će raspoloženje. Si razmišljala sigurno? Jesi, baviš se time. Ako je Platon razmišljao, što ne bi ja razmišljala. Tako je, koja si u muzici ovoliko godina, skoro celog svog života. Pa kako onda određeni muzički i ritmovi i melodije diktiraju naš mentalni, da kažem, osjećaj, da tako kažem, i stanje neko? Od starih civilizacija postoji šema i tema. Recimo, kod Kineza, znači u starim nekim vremenima, znači muzika je bila mnogo važna i uopšte način života. Šta slušaš, takav si. To je kao danas, šta jedeš, to si. Tako i ovde. Znači, muzika koja se pušta ume u tebi da izazove najplemenitije osjećanja, ali ume i veliku agresiju. Znači, šta je tendencija sistema da da narodu da sluša? Pa šta je tendencija? Pa tendencija je da zatvori klapne mozga i da sluša ono što mu se plasira. Međutim, naučno je dokazano da 13 dana za redom, samo 13, da slušaš jednu te istu stvar, 14. dan bi počeo da pripevavaš to isto negde u nekom ćošku. Znači, a ovo se pušta decenijama, ova vrsta, ne umetnosti, ne muzike, ne kulture. Eto, to je problem. Znači, problem je u sistemu, jer ti moraš da postaviš kao umetnik, da bi se zvao umetnik. Moraš nešto prvo da završiš, da imaš talenat i da radiš na tome, vredno. Da ti ljudi veruju dok te vide na sceni. Znači, da uživaju sa tobom i tako. Međutim, ako ti stalno imputiraš loše stvari, pa svi će biti depresivni, plašljivi, nezadovoljni, a ne umjesto ono razdragani i za željom da postignu cilj. Jer ja znam kad meni dođu moji studenti, nećemo o tome sada, ali recimo, znači, ako si ti deprimiran u 18-19 godina, pa nešto stvarno nije u redu. Ja moram da te dignem iz mrtvih da bi te vratio u te tvoje godine vesele, radosne. Jer ako sam ja u mojim godinama radosna i vesela, čekaj, nešto nije u redu sa tom vašom muzikom koju slušate, koja vas strašno deprimira, izaziva agresiju u vama, tuče, bitke, vidiš i sama što se događa oko nas. Da. I da ne pričamo o vrednostima koje se opevavaju u tim pesmama. Ali znaš što je problem? Ja se sećam kad sam ja počinjala... Te vrednosti su samo skupi automobili, skupi satovi i stvari koje mladima nisu dostižne. Pa to je za neki polusvet koji se domogao tuđih para, da ti kažem.
Ja sebe tretiram kao izuzetnog umetnika, ne zato što sam ja to rekla, nego zato što su rekli svetski stručnjaci. A ja sam sebi potvrdila svojim radom gde mogu ja sebe da trasiram. I sad, ako imaš neku potvrdu za svoje delovanje, ja imam delo za razliku od ljudi koji dođu i samo pojave se na televiziji i misle da su zvezde. Da. Kakva si ti to zvezda bez dela? Da, da, da. Bez glasa i bez dela. Da. Da li to ima negde? Znači, ja sećam početaka na televiziji. Ja sam došla i postavila standard ispod kojeg se ne može. Znači, ti ne možeš da ne znaš da pevaš, da ne znaš da se ponašaš, ti ne možeš da igraš tamo. Ali jedno dostojanstveno ponašanje i to je postao standard. Da. Onda su došli neki drugi ljudi koji su skinuli standard i napravili pijacu iz Vašar i svadbu na televiziji. I sad, ne možemo ti i ja protiv toga zato što se to potencira. A narod nije tačno da hoće to. Narod hoće sve što je dobro, ali ako ga stalno tretiraš kao lošeg, i on će misliti da je loš. Ja sam ovdje htjela 100 puta da te prekinem jer si pokrenula tako mnogo tema, ali ne želim, zato što sve što si rekla istina je jako dobro sagledano. Ali jedan od problema je što ljudi ne koriste svoju kritičku svest, nego prihvataju, usvajaju. Eto, to mi se nudi, ja to nalepim sebi, pa i ne znam, ni ne mislim o tome. A druga stvar, ti si u početku, kada si ti zapravo nekako se probila, da kažem, u javnosti, kada te javnost prihvatila. To je vreme negde kad je i nastao Turbo Folk i kada su najveće zvezde. Pa posle, kasnije je nastalo, da. Da, ali tu negde otprilike. I sad, da li misliš da ti je taj nadimak ekstra Nena, to kad si nastupala u Tašu, jel tako, jel si tad dobila? Da li misliš da ti je to možda bilo možda malo i antireklama kasnije za neku tvoju, jer ti si ipak umetnica, zaista te pesme koje ti pevaš, glas, zatim obrazovanje koje si kasnije stekla, profesura. Je li ti to nekada ono, kao bilo, da kažem, kamen spoticanja? Meni nikad nije, kao što Madoni nije nikad bilo, ili Beyoncé ili nekima kojima su druga imena primarna kao. Problem je u tom, ja sam počela sa narodnom muzikom kao Beograđanka iz bunta jer nisu hteli da snimaju u Beogradu zabavnu muziku. To ljudi zaboravljaju. Znači, ovdje su radili ljudi sa drugih teritorija, Hrvatska, Slovenija, Bosna, snimali zabavnu muziku, a ja kao Beograđanka nisam mogla. I mi iz Revolta napravimo narodnjačku ploču i ja postanem jako popularna kao ekstra Nena. Naravno, to ekstra Nena možda nekom zvuči da ne pripada uz mene. Kao neki estradni nadimak. Kao Lepa Brena, Super Sneki, ne znam što su posle bile neke. To nema veze uopšte. Važno je kako ti deluješ. Sad, po meni, samo neki ograničen um može da te trasira sa nekim nadimkom koji je narod usvojio. Ali da kad dođeš, čuješ to šta radi ova žena, kako se ponaša, šta je u obrazovanju, šta ima da ponudi kao delo. To je najvažnije. A da li ima prefiks Madonna ili ne znam ko? Pa svi umetnici u svijetu imaju druga imena. Većina. Da, tako je. Prema tome, to je samo način da u trenutku pojavljivanja stekneš odmah da te primete. Pažnju da privučeš. Znači, da privučeš, a kako ćeš da deluješ posle, temeljno ili površno, to je već tvoj odluka. Dobro, ti si zapravo mnogo mlada, da kažem, morala da preuzmeš brigu o svojoj egzistenciji, jer si mlada ostala bez roditelja, vas tri sestre. Ako je tačan podatak iz nekog od medija gdje sam pročitala, da si ti zapravo preuzela, da kažem, brigu o egzistenciji, o zaradi za tebe i tvoje sestre sa 16 godina. I da si već tad počela uporedo sa školom da nastupaš. Da ti kažem, ja nisam preuzela totalnu nikakvu brigu za moje sestre, jer svaka od njih je vrlo sposobna u svom domenu. Međutim, ja sam tada počela da zarađujem novac i da se brinem apsolutno o svom životu, a pomažući gde mogu njima. Znači, ipak su one individualna bića koja... I starije su od tebe. Jeste, međutim, ja sam u nekim situacijama samo možda bila starija po nekom delovanju. Eto, ništa, neću da preuzmem takvu ulogu da sam ja nešto spašavala njihove živote, jer su oni vrlo sposobne bile, ali ipak sam imala druge mogućnosti. Ja sam
stvarno aktivno radila i zarađivala i pravila sebi karijeru i pomagala gde sam mogla. Da, eto, da. To. Kao i da. Ja, jer ja sam nekako došla u priliku, iako su mi, hvala Bogu, roditelji bili živi, ali je bila teška situacija, mislim, u zemlji. Vratit ćemo se malo na te 90. godine i na taj slom svega, mislim, od rata u regionu preko sloma bankarskog sistema i svega drugoga, čemu smo obe, da kažem, svedoci i nekako su nam se karijere tih 90. sporo gradile i zarađivale smo nekad dovoljno, nekad zaradiš, a ono devalviralo na 2 marke. Ali hoću da kažem da dođeš ti u priliku, recimo, da nabaviš air condition. Mislim, što znaš, kako je tad bilo problem da se kupi klima uređaj početkom 90. Ko može još da na kraju godine, ko može da skupi na kraju meseca pre nego što pojede inflacija, da kupi nešto. Ja se sjećam da sam čekala neku rolku, da kupazite, ja sam radila uveliko, istovremeno studirala i toliko sam priželjkivala neku rolku koja je koštala 60 maraka. A kad meni legne plata, ja ako u roku od 15 minuta ne znam da će da mi legne, ja ne mogu na kraju meseca od 2 marke koliko mi ostane, kupim tu rolku. Mislim, to nije važno. Ta rolka nije nešto od čega živiš. Pa u tom trenutku ti je bilo važno. Ali se sećam te rolke. Kasnije sam kupila 2 rolke. I mnogo dugo ih je kasnije moja mama nosila kad su meni već dosadile. Su bile one na ramflu. Da, da. Jel pamtiš ti tako nešto što si? Da ti kažem, ti sad kažeš to, a u tom vremenu, ja se jako dobro sećam, neki ljudi nisu imali ni za koricu hleba. Tako je. Niko nije razmišljao tada o air conditionu ili o nekom delu garderobe. Ovde se, kako, mnogo se brzo stvari zaboravljaju. Zaboravljaju se ljudi, znači i dobro i loše, to je neverovatno. Ali eto, mi samo iz nekih ličnih primjera, pa ponekad na nekim medijima tako ispričamo nešto. Ja se sećam situacije koja je isto bila kad je bilo ono bombardovanje, znaš. 99. To je bio jedan kolaps na svim poljima. I mi smo radili, ja sam se prva javila, daj da organizujemo neke humanitarne koncerte, neću da sedim kod kuće, ono, bomba od ozga, ali uopšte me ne interesuje, ako treba poginem, poginuću, ovi kažu ti si luda. Međutim, ovi s televizije odmah su posle toga organizovali to. I mi smo krenuli sa tim. Jedan od, isto je tu bilo, niko nije imao posao, nije imao novac. To je trajalo, dobro je trajalo, ljudi su nestajali samo. Odem vam u Lazarevac i taj iz organizacije opštine, oni nama daju paketiće, bilo je jedno 10 izvođača sa velikim ansamblom Binički, oni nama daju paketiće sa hranom. Da li shvataš? Kakva rolka i air condition. Da, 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 da. To je bilo kasnije još... To je bilo kasnije, to je bilo na kraju 90-ih. To je bila kulminacija. Pa i to je bilo, znaš, to je isto to. Da, su bile 92. ili 99. još gore. Tako, to su bile onako, nama to tragikomično izgledalo, jer mi smo vrlo čudan narod. Mi kad je nevolja, mi se dignemo kao feniks iz pepela. A kad je ovako nekako da možemo da plivamo, onda jedni drugima svašta neko namešta, šta ja znam. To nam nije dobra osobina, ali i to može da se ispravi ako neko hoće. Ali nama je jako dugo trajao taj period preživljavanja, to što se sada u ličnom razvoju zove survival mode. I onda generacije mojih roditelja pamte i rat, tako da su oni tek tad, znaš koliko godina, tek to trajao, mislim, drugi svetski rat. I taj modus preživljavanja, mi pamtimo ovaj drugi rat. Pa normalno, svaka generacija, što rekao nekad Stipe Mesić, neka ostane za svaku generaciju da bar jedan rat ima. Mislim, smešno da to želiš nekom, ali eto, dešavalo se i mi smo to živeli. Ali mi zato vidimo ovakav, da kažem, neću reći jaz generacije, nego generacijske razlike. Zašto ovi klinci kojima ti predaješ, hoće da se osvrnem, godinama predaješ i sagledavaš možda neke promene u razmišljenju generacije. Ove nove generacije koje nemaju problema zapravo, zašto oni tako lako padaju u anksioznost, u depresiju? Zato što sve im je dostupno, mislim, ono, prilično im je život onako, da kažem, lak, jednostavan. Mi se sećamo mnogo teških situacija kroz koje smo prolazili i mi jako znamo da cenimo i da budemo zahvalni kad je sve u redu, pa i na običnim najzgled stvarima, kad je mir, kad je stabilno, kad imaš džeparac. Znaš kako, nama se to čini, ja sam baš blisko sa njima. I mi sad mislimo, ja radim na privatnom univerzitetu i sad bi rekao čovjek, to su deca koje, odnosno mladi ljudi koji imaju novac, tu su došli. Ne, danas je sve to isto. Prvo, programi na svim univerzitetima su propisani i isti.
Zavisi koja je oblast. Znači, nema nikakve razlike. Razlika je, recimo, u mom univerzitetu što mi imamo ispitni rok svakog meseca možeš da polažeš ako si završio semestar. Eto, to je možda prednost jedina. Međutim, njihovo ponašanje od starta, ja ih držim od prve do četvrte godine i posle na doktorskim i master, jel? Ja posmatram njihovu različitost u ponašanju, u opuštanju, u razmišljanju. Znači, i oni strahuju od svega. Nisu baš tako komotni, jer svaki treći radi, hoće da ima svoj novac, a svaki prvi možda živi od roditeljskih ili bakinih i dekinih para, je li tako? Znači, bore se i oni na neki svoj način, mada oni nisu prisiljeni jer žive pod krovom nečim. A mi smo bili prisiljeni da radimo za sebe jer ćemo biti na ulici. Šta? Ne možeš, od čega ćeš da živi? Ko će meni da pravi karijeru? Ja kad ne pevam, nemam ništa. Da. Ali ovaj što radi u banci, on ima platu, jel? On samo može da ode na plaćeni odmor. Mi nemamo ni plaćeni odmor, jel tako? Da, da. Znači, različito od zanimanja do zanimanja, zato što u našoj zemlji nije to baš rešeno tako harmonično da bude svaki građanin zaštićen. Ne kažem da smo mi neka... Ovo je mnogo lepa i dobra zemlja, razumiješ? Samo treba malo da se rediguju stvari zato što ima mnogo nezadovoljnih, ne pričam o političkom sistemu, ja ne govorim sada o tome. Jednostavno nezadovoljni životom, jer život je kvalitet života, a ne dužina života. Tako. E to je, imala si jednu emisiju koja mi se jako dopala, to sam sad gledala pre nego sam došla, da je tvoja jedna gošća rekla najvažnije stvari na svetu su 4S. Da. A ti znaš isto koje su to. Da. Znači, to je prošla emisija Male stvari. E, to moramo priuštiti jedni drugima. Jedna od tih je naravno i smeh i sreće i sunce, što ja znam. I ljubav. Ajde da ono poslednje seks kažemo ljubav, jer stvarno jeste, želim posle da pričamo i o tome. To je samo šlag na tort. Mislim, ne bi trebalo to da bude tabu tema, ali nije možda sad priča o tome. Ali ću gledati, i ti mladi ljudi imaju oni svoja nezadovoljstva, ali oni se otvore fino, pa razgovaramo o svemu. Kad se mlad čovek otvori, on može i da primi dobru stvar. Ali ne daj Bože da se otvori tamo gde mu žele loše i gde ga imputiraju sa lošim pričama, lošim, neinventivnim stvarima i stagnacijom. Eto, to je jedino. A kako ti izgleda odnos tih mladih ljudi sa svojim roditeljima? Da li imaju razumevanje? Jer vrlo često ja znam kad su u pitanju manje deca u nekim drugim razvojnim fazama, oni zapravo prestanu roditeljima da pričaju jer ih roditelji puno osuđuju, kritikuju i onda ne prihvataju njihov pogled, njihov ugao, svaljaju krivicu. Pa više ne pričaju iz razloga te različitosti kao generacijske, što nema pojma. Da. Međutim, glavni problem, mislim da je, znači ja nisam roditelj, ali vidim susretajući se sa njihovim problemima, je što oni nemaju vremena za svoju decu. Zato što su zauzeti pod presingom da zarade novac, da plate račune, da ako im moguće neko letovanje, zimovanje, neki predmet odevni, nešto tako. To je za one prosečne i neke pod standardom. Od ove koji imaju mnogo novca, ne znam samo kako su ih zaradili, pošto ja jako radim i moje neke kolege i nemamo toliko novaca kao oni. Znači, mi smo umetnici koji treba da živimo na Dedinju i Topčiderskom brdu, a oni žive, a rade neki državni posao. To mi nikad neće biti jasno odakle je to. E sad, znači, deca su ta studenti nezadovoljni odnosom, relacijom to roditelj student, jer ne mogu da se otvore, onda dođu kod nas. Da. I onda dođeš do fakulteta da nisi otvorio svoju dušu do kraja. I onda nekom nepoznatom profesoru koji je igrom slučaja zavirio u tvoje biće da se ti otvoriš, ti kažeš sve. Zato ja uvek volim i da kažem, mi rešavamo i ljubavne probleme. Tako je. Tako, a ne ove životne dileme i tako. Mora se razgovarati i kod kuće i sa ljudima koje smatrate prijateljima i sa ljudima na koje možete da se oslonite i koji vam misle najbolje, ali treba da procenimo ko su to ljudi. Pa i sa stručnjacima treba razgovarati o tim problemima duše i srca, jer danas zaista sa ovakvim razvojem tehnologije, sa ovakvim širenjem znanja i dostupnošću znanja, gde se svakodnevno znanje multiplikuje tipa u desetinama hiljada puta, mislim sve ono što nam je dostupno, razna mišljenja, stvarno je teško ne biti zbunjen bez obzira u kojim si godinama. I u suštini je neki put potrebna i, da kažem, i stručna
pomoć, da tako kažem. Pa ne neki put, nego... Jeste. Pravo si potpuno. Znači, ako čovek u mladim godinama nešto mu se događa, on ne zna šta, mora roditelji, okej, to je bilo najlepše da porazgovara, a onda oni da ga upute kod nekog pravog, čestitog i čistog neuropsihijatra da vidi kuda idu njegove misli. Tako. Znači, samo razmišljanje. Da. Stručan čovek. Ja sam imala iskustva, pa zato mogu to da kažem. Sam volontirala na VMA dugo godina, pa sam se susretala sa raznim profesijama i slučajevima. Znači, pravi neuropsihijatar, on od pokreta vaših ruku, vaše boje noktiju, vaših pogleda uperenih prema njemu, vaših gustih ili retih obrva, vašeg bilo kog govora, on odmah zna šta vam. Da, da, da. Znači, zašto bi ti vodoinstalateru pričao da imaš problem sa lupom, drugaricom i dečkom ili sa školom? Idi kod prave osobe, kod neuropsijatra. Prvo roditelja, pa posle... I da se vratimo ponovo na nokte. Ljudi će pre da plate da im se urade nokti i da stalno idu izvenirani, a neće da kažu, a pa skupo mi je da odem kao kod terapeuta, kao ne mogu da priuštim. Pa možeš, samo promeniš listu prioriteta. Pa možda nije samo ni skupo, nego ima predrasud. Predrasud, da. Šta sad ja da idem tamo, nisam ja lud. Ma kakvi, sad lud nikad i ne ode. Da vam kažem, onaj kome nešto stvarno fali, taj se i ne obrati za pomoć. Nije jedno prijatelj rekao. Kaže, ja nešto nije u redu sa mnom, ja moram da sam luda, ili imaš nekog neuropsihijatra? Imam, reko, odmah ću ja te odvedem, divan, čest, fin čovjek. I on kaže, doktore, ja sam potpuno poludao. A on kaže, doktor kaže, pa čim ste došli kod mene, budite sigurni da niste ludi. Tako je. Pa čim je samovoljno došao. Da, čim je došao. Da, da je neki težak narcis ili nešto, taj bi mislio da je uvek u pravu. Da, htjela sam još da se vratim na ove roditelje, da kažem da neki put, znaš, roditelji prosto zato što su toliko posvećeni zgrtanju da bi omogućili više materijalnog svoj deci, ne stignu ni na sebi da porade. I onda, znaš, ti roditelji negde ostanu nerazvijeni, zaglavljeni u nekim uverenjima koje nisu stigli da pretresu jer su premoreni, jer rade non stop ili su ljuti i nezadovoljni. I onda to dete ne nalazi ni bliskost u pogledima na svet sa svojim roditeljima. Raziđu se baš zbog toga. Tako da težak je život, ne mogu da kažem. To je još najlakša situacija. Zamisli da roditelj preko deteta ispoljava svoje neostvarane želje i pravi od njega nekog mentalnog invalida. A je li imaš... Možda on neće da bude fudbaler. A možda on neće da ide u muzičku školu. Možda on neće da se bavi ekonomijom, hoće da bude geolog. Da, da. Susrećeš se sigurno i sa takvim slučajem. Pa ja pričam to iz primjera. Lečenje, što se kaže, roditeljskih ambicija na deci. Da, ali eto, imamo i sreću stvarno da živimo ipak koliko toliko u jednoj divnoj zemlji u kojoj postoji duša kod naših ljudi. Jeste da to hoće uporno da nam ukinu i da nam satru tu dušu, ali mi se borimo i borit ćemo se dok smo žive, ili tako? Znači, ipak imamo mi ovo podneblje gaji to i to prijateljstvo. Pa evo, pogledaj kad smo se nazve sad sreli. Mi se ne družimo. Ali kad sam te vidjela, meni ja o zdravog, odnosno. Znači, ima to nešto. Mi se znamo više od 20 godina. Jeste, ali ono ne idemo, pijemo kafu i to. Ali kad volim, da te vidim, ti volim. Odmah ta duša proradi tu zagrljaj poljubaci. To je već nešto. A i srodna duša. Ja tebe negdje doživljavam da smo mi sličan tip ličnosti, sličan tip žene. Eto, čak smo i radile na istom univerzitetu i ti si bila profesor. Pre 11 godina sam ja bila asistent. Pa tako, do pre 11, pa pre toga 3 godine. Znači, dok sam bila na doktorskim studijama, radila sam i kao asistenta. U unutrašnjosti sam i predavala i držala ispite studentima, tako da smo bile koleginice, ali smo imale puno obaveza i ti i ja, naročito jer mi je ćerka bila mala i onda nismo toliko stigle da kafenišemo kao što se očekivalo. Ja nisam baš i tif, ali da se nešto prete. Moja sestra kaže, ti uopšte nisi društvena. To mi je ranije govorio. Kažem, nije tačno, nego ja jednostavno selektujem ljude koji, onako da smo slični, da ne oduzimam ja nekom vreme ili on meni i tako kad se sretnemo, sretnemo. A inače, ja sam tip koji voli sa svojim partnerom da provodi vreme, sa mojom sestrom, sa nekim, tako izaberem neko malo društvo. Ja nisam tip za, mada sam ranije pravila i velike rođendane i svašta, dok se moglo nešto i dok je bilo to prihvatljivo. Posle neke situacije se dogode u životu, pa počnete da selektujete ljude. Da, da, da. I to je mnogo dobra stvar. Naprimjer, koja je situacija? Pa recimo, desila se situacija, pa eto to bombardovanje, eto ta kriza, neviđanje sa ljudima. Da. Ili posle sve iz početka, onda vidiš da te ljudi
kako da kažem, ispadaš kao da si ti neki ukras u društvu, a da niko ne misli o tebi lično. Da. A meni to ne treba u životu. Da, znam, zato što si javna ličnost pa te tako doživljavaju. A drugo, meni ne treba ni dobra haljina da mi ti kažeš, e, vidiš te dobra haljina. Ne, meni treba da kažeš, video sam Nenu, izgleda odlično, a imala je to i to. Tako je. Znači, ja neću da... Da ti lepo stoji. Neću, hoću ja da budem glavna, kako bih ti rekla. Što kažu, žena nosi haljinu, a ne nosi haljina ženu. Ali to kaže čist um. Da. Ako ima neki nedovršeni... Ne treba mi ni za druženje, brate, je li tako? Tako je, ali isto tako za takav stav je potrebno da ti imaš dodatu vrednost koja nije garderoba ili sat ili taša, nego imaš svoju vrednost i znaš koja je to vrednost, imaš svoju pamet, svoje interesovanja, svoje kompetencije, a ovo s polja to se podrazumeva, pa nećeš gola ići, mislim, na ulicu. A ako si zgodna kao što si ti zgodna, hvala Bogu i danas, kao i uvek, sve ti lepo stoji, mislim, što kažu, možeš i šerpu da staviš na glavu, pa ćeš izgledati dobro. Ali lepo, pođi, ti si majka, pa znaš kako si vaspitala svoje dete, tako su, recimo, nas tri sestre, znaš kako smo vaspitane, od kuće, mi smo od ulice. Znači, ja ako sam sećam kao klinka da sam videla moju mamu koja uvek nosi samo crveni karmin i uvek je skockana onako za kuću u jednoj garderobi, za izlazak drugu, za ništa preterano, to je skromno. Naša zabava. Nismo imali ni novca, mi smo jedna građanska, prosječna porodica. Šta ćemo da radimo? Nemamo para za ovo, nemamo da idemo ovo. Moja najstarija sestra kaže, lepo ćemo da čitamo i da pišemo. Čitajte, sve vremenom ćete selektovati šta vam odgovara. I onda smo počeli da pišemo poeziju, prozu i to je naše bila druženje takmičenje između sebe. I dan danas moja ova druga. Ali tad se takmičilo u pameti danas. A mislim, izvini, ja se i dalje. Ali sad možeš među decom da razvijaš tu vrstu takmičenja. Ima i roditelja. A ima i, vidim po studentima, da hoće to. A hoću da te pitam, da se vratimo na to, pomenula si mamu, jesi imala 16 kad si ostala bez oba roditelja? Ne, prvo mi je tata umrao, a posle je mama umrla. To su bili tako, vi kad izgubite majku, majka, to moja prijateljica rekla, majka nema godine, onda stvarno više niste dete. Vi ste onda čovek, sa svim odgovornostima, sa svim. Bez obzira što sam ja pre toga već sama zarađivala i odvojila se od kuće i sve to. Ali to je bilo ono, znaš, zaključano. Više nije to to. I sad samo kad, znači, nema sekunda u toku dana da ja ne pomislim ili da ne pomenem nešto. Inače, ljude koji su otišli iz mog života, ja često spominjem zato što smatram da su oni samo fizički nisu tu. Jednostavno... Pa kažu da su oni tu sve dok ih se mi sećamo. Pa čekaj, tako će i nas. A ponekad kad se ne sećamo, dođu u snove. Tako je, tako će i nas da se sećamo. Ali važno da su imali takva delovanja na nas, da mi danas sa osmehom se sećamo. Jeste. A ove druge neću ni da spominjam jer pamtim samo srećne dane. Da, lepo. Lepo rečeno, to je skoro Mija Begović isto citirala kod mene. Pa mislim, to je najlepša pesma iz mog detinjstva. Jedna od lepših. Da. Pamtim samo srećne dane. Tako da ja tako umem u razgovoru. Kada neko priča šta je bilo, pa kako je muke prošao, pa čekaj, kada je to bilo? Pa kaže, pre 20 godina. Rekao, preskoči me, pamtim samo srećne dane. Da, da. Da, i ljubim te pesmama. A, pa to je već malo intimno. Jeste, ti si ljubila pesmama i dalje ljubiš, to ti je stvarno, po mom mišljenju, jedna od najpopularnijih pesama. Otišla si 92. na pesmu Eurovizije. Jel tad već jeste? Tad je već u regionu bio rat. U Hrvatskoj se završio. Počeo u Bosni. Bilo je to ratno vreme i huškačko, svakako jako loše za... Si ti tad bila SRJ ili bili... Tad je Savezna Republika Jugoslavija proglašena, ali... Nije više bila ona velika država, socijalistička federativna. Iako su u Beogradu bila takmičenja, došli su iz Bosne, iz Makedonije isto, iz Hrvatske ne, ali kad smo otišli u Malme, to je već stvarno klima jedna jako loša za nas, jer naše ime i naša zemlja je prekrižena politički, ekonomski, muzički, umetnički, kako god zbog toga, zato što smo proglašeni krivcima, a ni krivi, ni dužni. Prema tome, ja žalim svakog ko je otišao sa ovog sveta i što je propatio, ali ne bih na svoj narod
nanosila krivicu generalno za nekog što je neki drugi narod to uradio. Znači, bili smo onako kao da se ništa ne događa. Ja srećna i zadovoljna što mi se ispunio san iz detinjstva da idem na Eurosong, ali opet sam imala 5 telohranitelja koji su me čuvali za ne daj Bože da ako me neko nešto se desi, jer je bilo različitih dojava. Prema tome, jer sam jedina ja iz regiona, iz Srbije otišla. Znači, eto. Međutim, uprkos toj lošoj političkoj situaciji koju su nam nametnuli apsolutno i na tom takmičenju, ja sam u sredini bila tabele, iako mi je pesma bila najbolja, čak i Johnny Logan kleknuo, ovoga puta moram ja. Eto, dakle, on je pobedio, ali on je kralj Eurovizije stvarno i ovako jedan gospodin. Jednostavno smo skinuti sa tih listi. Još tad nismo bili na početku kao kasnije. Ja sam bila dobila stipendiju da idem na univerzitet u Madrid. Bila sam treća godina fakulteta filološkog, španski jezik i književnost. Međutim, kako su nam uvedene sankcije, tako su svima nama zabranili, a onim studentima koji su se već negde nalazili u inostranstvu, stipendistima, njih su vratili, deportovali su. Tako da je napravljena jako velika, naravno, nepravda prema građanima, kao što to uvek biva u ratovima. Ali eto, imali smo sreće makar da smo živi i da nismo baš u neposrednom ratnom dejstvu, što smo posle na kraju 90-ih, to bi ipak bila 92-a, a na kraju 90-ih smo i to doživali na kraju da nam lete bombe. Ali dobro, hajde da pamtimo samo srećne dane. Pa moramo, eto, spomenuli smo malo, ali idemo dalje. Šta ćemo? Ali svima je nekad bilo teško i danas je, mislim, deci na neki drugi način teško usled sobstvenih misli i neizvesnosti. Ali hoću da se vratimo sada na Eurosong, odnosno na pesmu Eurovizije danas. I nekada, kada si ti učestvovala i želela da pobediš, iz vremena kada je ABBA pobeđivala i kada su zaista veliki hitovi izlazili sa tog Eurosonga i zaista velike grupe i pojedinci koji su kasnije napravili karijeru, a nisu bili odmah zaboravljeni. Kako sada? Jesi gledala sada? Naravno, ja pratim Eurosong svake godine. Ovo je bilo onako malo polunakazno veče, polunakazno iz razloga zato što nije pobedio po meni muzički najbolji. Ja ne pričam o trendovima koji su u svetu. Da li je to ta populacija koja ne zna da li je sa jedne strane ili sa druge strane. Ne zna se šta oblači, ko je, ili muško ili žensko. Ja ne pričam o tome. Ja pričam o muzici. Znači, ovdje je zakazala ta situacija. Znači, nije pobedila muzika, ali ima ljudi koji su glasali, koji su potencirali da pobedi to što je pobedilo. Jednostavno, mi koji smo muzički orijentisani nismo time zadovoljni, mogu da kažem u ime svih. Mi smo prezadovoljni našom takmičarkom, zato što je imala prelepu pesmu, zato što je lepo i dostojanstveno predstavljala našu zemlju i ona je bila po meni jedan od favorita, znači od prvih pet. Međutim, a ko je bio tvoj muzički favorit? Za koga si mislila? Moram da ti kažem, ja sam za nju. Međutim, ja sam za predstavnika Francuske. To je apsolutno jedna prelepa ljubavna pesma koja me odmah kupila i ne samo mene, nego pola planete, zato što ti znaš da koji ljudi žive u Francuskoj, znači ti ljudi su sigurno glasali za njega, a on nije pobedio. Znači, sigurno se on malo deprimirajući zbog toga osjećao, ali opet je bio treći, eto. Ali hoću da kažem, nije to prvi put da muzika ta ne pobedi. Zašto misliš da je ovo? Misliš da je to postalo definitivno transgender takmičenje? Je li to deo neke agende, po tvojom mišljenju? To je sigurno deo. To nemam šta da ja mislim. Ja ne mislim više nego to je tako. Međutim, ne kažem da to nije dobro, ali ja bih stavila ono što je najbolje na prvo mesto. Znači, muzički festival treba da ima najbolju muzičku kompoziciju, kao što je, bez obzira na današnje i prošlo vreme. Jer ako neko samo repuje ili pripevava, a svi ostali pevaju, pa kakvo je to takmičenje? Biznisa? Da, performansa. Performansa ili čega? Mora sve da bude na jednom mestu, ali ovi drugi takmičari su imali sve. Drugo, nije samo ta pesma francuska bila fantastična. Bili su tu i drugi. I ova Grkinja, i ne znam, Kipar, i Holandija, i Litvija. Mislim,
A na našem izboru ja sam imala možda nekog drugog favorita? Ne, odmah sam Teodoru. Aha. Ja sam, kad sam čula onaj presek na YouTube-u pesama, ja sam rekla da je to pesma koja treba da nas da predstavlja i to sam čak okrenula iz organizacije. Pa to nije naša stvar da... Ja kažem, da. To je moje mišljenje. Da. A kaži mi, a publika bude realnija i objektivnija u glasanju ili misliš da je možda i to dirigovano? Znaš kako, ja nisam teoretičar zavere, nego ja znam da postoje zavere. Da. Znači, nemoj da se lažemo. Mislim, o tome pišu mnogo pametnije i od tebe i od mene i filozofi i šta ja znam. Međutim, nismo mi ovde prozvane da pričamo o tome. Mi samo možemo da se ogradimo u svom pesništvu, što bi rekli, da ne bi bili potkačeni na neki drugi način, jer to nam uopšte ne treba. Tako je. Prema tome, sigurno da postoje neke igrice koje mi ne znamo, nismo svedoci i ne bih da pričamo o tome. Ali da je naša Teodora zaslužila sa svojim delom u pesmi da ide tamo u odnosu na sve ostale, mislim da jeste, zato što je taj trenutak u svetu trebao tu pesmu. Drugo, ona je pre toga već kupila planetu sa njenom pesmom Džanom i napravila jednu divnu poziciju da je ne kao nepoznatu, nego poznatu prihvate. Tako je. Još samo da čuju novu pesmu. Da, i da još dolazi iz naše zemlje koja je za neke druge mala, a za nas temeljno velika, jer smo mi stanovnici ove prelepe zemlje. Da. Spomenula si malo čas da za tvog partnera si lepa, takva kakva si. Ja znam da si ti dugo godina u dugoj vezi. Ne zna li ta veza još uvek aktualna? Ne znam da li znaš šta, pošto se ne družimo. Nismo se dugo videle. Da, dobro. Ja s svojim vezama nikad ne pričam, niti o privatnosti. Ja samo smo u kontekstu priče. Iako ne razumem, ali pričaš o ljubavi. Dakle, naravno, ljubav je sve. Ovo sad što sedimo i ne ulazimo u detalje mi ko se s kim tačno voli. Da, ljubav postoji. Ali ti često pričaš i često te pitaju o ljubavi i meni se sviđaju tvoji stavovi o ljubavi i mi u ovoj emisiji mnogo volimo da pričamo o ljubavi. Tako da zapravo je dobro da kažemo i šta to stvarno znači voleti nekoga i biti voljen. Nažalost, mnogi posle te nazovi ljubavi saznaju šta je ljubav, šta je biti voljen i kako voleti. Znači kada izgube tog nekoga. To je jedno. A neki pametniji posle toga nauče šta, gde su grešili, pa ispravljaju stvari jer neće prošli život. I to nije loše. Međutim, kad se nama dopadne, ja ne mogu sad, ja mogu iz svog slučaja da pričam, odnosno iz svog razmišljenja i poimanja te ljubavi. Za mene je sve što ja radim ljubav zato što ja to radim od srca i stvarno iz duše i s velikom željom. E sad, ako se nama dopadne neki osoba suprotnog pola kao partner, ja to smatram da je moj partner, osoba suprotnog pola, to nije dovoljno da je neko lep, zgodan i tako i duhovit. Mora da je duhovit, naravno. Da. Mora da mi negde pristaje u nekom vibraciji koju ja tako osetim, a negde ne osetim, je li tako? Kad osetim, onda to može od toga nešto da bude. I onda tek počinje jedan proces. Jer to nije, to je samo neki... Nešto smo zagrebali onako. Što se tebi ili njemu sviđaju moje oči ili usne ili kosa ili šta stav. To je ništa. I onda kad počnemo da istražujemo, kad doživimo lepe i manje lepe stvari, ali se držimo zajedno i kad nisu dobre stvari i kad nisu lepe, kad umemo da razgovaramo, kad umemo da saslušamo, sve je to ljubav i mnogo drugih segmenata, a ono na S na kraju, to je samo šlag na tortu. Da. I kaže, imam, kako oni kažu? Hemiju. Hemiju. Ma nemoj, a gde ti je hemija dok treba da razgovaraš? A gde ti je hemija dok treba da okreneš telefon da kažeš kasni ljubavi? A gde ti je hemija ako treba da ideš na put, pa pre toga moraš da kažeš ne znam kako ću bez tebe toliko dana, baš ćeš da mi nedostajati. E, to je ljubav. Da, ali obično se to... Pa nije samo hemija to što mislimo na kraju. Da, tako je. Jel imaš utisak da ovi mladi sa kojim radiš na fakultetu isto to znaju? Mnogi znaju. Ovi što dolaze znaju, znaš zašto? Ja to volim, znaš kako ja počnem predavanja sa dobar dan, kako smo, šta smo radili preko vikenda i to da vidim da se otvore malo. Završimo predavanje, onda pričamo o svemu. To su zatvorena vrata. Znači, to se više nikog ne tiče. Oni i ja
i niko više ne zna šta mi pričamo. E, tu se otvaraju, onda dođe i neki problem. Ja ispričam prvo neku stvar koja se meni desila, ne imenujem naravno, jer ja kad pričam naglas, ja podsjećam i sebe da budem ispravna. Da. E, tako i oni. I onda se oni otvaraju i onda slušam probleme. Ja, profesorka, pa nije to baš tako lako, pa ne može da se nađe tako partner kao što vi mislite. Rekao, nije da ja mislim. Nego ja mislim da u istom kafiću ako sede pet devojaka na jednom stolu, a pet muškaraca s druge strane na drugom stolu, da to nešto nije normalno. Pa nije. Pa onda morate da učestvujete. A do koga je to što se ne spajaju? Jel misliš da je više do muškaraca? Nisu ni muškarci, ne možemo sad prebacivati na muškarce. Jednostavno, sistem te tera sa tim pojavom društvenih mreža, prvo da se stidiš uživo da radiš neke stvari. Znači, mnogi se stide da kažu javno volim te. Mnogi se stide da se drže za ruku, da prošetuju, da zagrliš svoju partnerku pred svima, da kažeš da volim, pa šta hoćeš? Pa šta ćeš stalno s njom, bre, ajde malo s nama tamo. Ne, ja volim svoju partnerku, svog partnera. Znači, to su neke male zavisti, ljubomore koje mi ranije nismo primećivali. Ja sad to slušam od njih, ali je sve teže i teže naći tog pravog. Ne zato što njih nema, nego ima jedna stvar koju sam skoro pročitala da dokaže to moje. Moraš i ti biti pravi ako tražiš pravog. Da. Znači, ulaži u sebe, izgradi malo savršenstvo od sebe, jer niko nije savršen, jel? I onda to možeš i da tražiš. Ali ako smo ti ja sada zadovoljni u nekim odnosima, to ne znači da smo mi savršene. Nego u tom malom savršenstvu mi smo srećni sa suprotnim polom i oni sa nama i mi imamo tu našu priču. Eto, stvari u našoj priči. I to je ljubav. Da. Pa mislim, ne samo kod mladih, mislim i kod ljudi srednjih godina je danas teško izgraditi jedan ljubavni odnos. Imam utisak da se mnogi ljudi naprosto plaše, da tako kao, odnosno uzdržavaju se da se prepuste osjećanjima, jer se plaše da će biti ostavljeni, da im neće biti uzvraćeno ili da će ispasti smešno. To si apsolutno u pravu. Taj strah je prisutan, međutim, kad bi ljudi znali da to što ćeš ti biti to što jesi, samo može da privuče suprotnu osobu. Tu koja tebi treba. Šta će tebi neko koga to ne privlači? Da. Šta će tebi varalica ako si ti pošten i odan? Da, tako. Znači, bolje bude to što jesi odmah i lepo prikaže se i ova druga osoba. Ti je malo testiraš. A kako se testira? Pa ako dođe na vreme, ako ti se izvini, ako slučajno kasni, ako je ljubazan, ako ti otvori vrata automobila, ako ti neku sitničicu kupi, pa to već ima tu potencijala. Ako je neko ko te ne primećuje, stvarno ne vidim razlog zašto bi bio s njima, tako? Da, tako. Znači, mora malo da se dublje zagrebe, ali da budeš to što jesi. Onda nema šta da izgubiš, onda nema strah. A ako te neko ostavi, stvarno ti nije ni pripadao. Ono što ti ne pripada, zašto se brineš? Da, to će da otpadne. Bio si u iluziji onda. Sažvaći tu u sebi i moraš dalje. Da. Imam utisak da su danas nekako sad ono u naše vreme, ali kad sam ja bila mlađa, kad sam bila devojka, nekako mi se činilo da je bilo potpuno normalno da budu parovi, da imaš dečka, devojku, partnera, posle toga muž, žena. Sad, danas nekako kao da to nije normalno, kao da je nova normalnost da su svi single i da svi su poligamni. I onda se nekako to sve pomešalo. I opet u tom mnoštvu pokušaja nekih od udvaranja, od dopisivanja, od nečeg tako začeprkanog, brže se raspada nego što se sastavlja. Pa nije ni počelo, o tome se radi. Ti ne možeš da počneš vezu. Ti možeš i preko interneta da počneš vezu. Ali fizičko prisustvo je neminovno da bi ti uopšte nešto počeo. Da. Ovo je samo kontakt društvene mreže, ali to je zlo jedno. To je dobro za prvi kontakt, ali kasnije je zlo zato što to ne može tako. Znači, prisustvo druge osobe je neminovno da bi se nešto zvala veza. Znači, provođenje vremena zajedno. Kvalitetnog vremena, slušanje druge osobe,
ima tu tako nijanse nekih, ali mora da bude prisutnost. Znači, ne možemo imati vezu, a da tebe nikad nema. Pa da. Kakva ti je to veza? Ili imaš i one veze, zajedno smo, ali svako je na svom sadržaju, na svom telefonu. Znaš, pa sad... to bi ti odmah bacila kroz prozor kad bi bio na svom sadržaju. Da, pa ti idi traži drugu, nema problema. Pa čekaj, morate tražiti ono što ste, ako vam odgovara. Ne možete biti neko drugi i očekivati nešto od te druge strane. Imam utisak da se danas mlade devojke toliko trude da postanu nešto što one misle da muškarci vole. Jel ti se čini da je... Pazi, mnogi muškarci... I onda su neprekidno u nekom pretvaranju. Ima mnogo muškaraca koji vole te napumpane sve, predoterane i tako to. Ima dosta njih. Ali to što ima dosta ne znači da ih ima mnogo. Ima i ovih drugih koji žele pravu ženu pored sebe, s kojom mogu i da razgovaraju i da legnu u krevet. Da. I da prošetaju i da im ona nešto predloži i da je poslušaju. Na mnogo takvih dobrih, finih, kvalitetnih muškaraca. Ali moraš da daš sebe da bi video. Moraš nešto da uložiš da bi dobio od druge strane neku povratnu informaciju da vidiš ili to ili... Ja znam jednog našeg zajedničkog, neću sad kog prijatelja, koji 8 godina bio, to ja stalno ponavljam mojim studentima, da ne greš. 8 godina je bio sa istom osobom. Posle 8 godina kaže, ja sam raskinuo. Stvarno? Zašto? Pa kaže, mi ne želimo iste stvari. Stvarno? I sad si se setio da kažeš da druge želiš. A za to vreme ona je izgubila pravo na brak, pravo na materinstvo, jer je prošlo vreme, jeli? I pravo na ugodan i srećan ostatak života s tobom jer je računalo na tebe. A šta si ti ovde? A on kao, pa kako to misliš? Ti si prevarant i mi prestajemo od danas da se družimo. To je kraj. Šta to znači? To znači da tim mojim studentima ja kažem, morate znati sa čim se suočavate i šta oni očekuju od te veze. Ako ne očekuješ koji vi, nema potrebe da ostajete tu dugo. Da, tako je. Tako je, ali ono što kažu često moji sagovornici ovdje u emisiji, to je da se, naročito žene, zavaravaju, pa eto, on će se promeniti, pa eto, ja sam posebna, samo je mene čeka, ove druge ga nisu razumele i onda se tako zaglave u tim nekim nadanjima. Ali, kaži mi, šta misliš da danas, možda su i ta očekivanja zapravo nerealistična, što se kaže. Od sve to smo imali. Imali smo svi nerealna, prevelika očekivanja, pa padnemo u neku polu depresiju ili ne. To je normalno. Ali onda kad budeš svestan toga, ti raščlaniš stvari pa kažeš čekaj, ovo nije ova, pa ne može ovako, pa čekaj, pa polako, pa ovo. Znaš, moraš malo da razgovaraš sa sobom. Da, ali dobro, mislim da se mladim ženama pre svega čini da muškarac ima neku svoju veliku provajdersku ulogu i da on nešto mnogo, mnogo veliko njoj treba da omogući da bi ona njemu dala svoje vreme. S jedne strane imaš takvih devojaka i muškaraca koji se plaše da ne mogu to da pruže, pa onda i ne ulaze u dublji odnos. Pa nije lako kada si svestan da ne možeš svojoj devojci da izvedeš tamo gde ona bi želela. Da je kupiš nešto što bi i ti želeo. Ali, Bože moj, sve za svoje godine. Dok si student, nemoj da ti je gadno da radiš bilo koji posao, imat ćeš svoj novac. Kad završiš studije, gledaj da se zaposliš. Iako nije u tom domenu zanimanja, radi nešto drugo, širi svoja interesovanja, zarađuj, brini se. Trudi se da imaš svoju kuću, svoj stan, nekako brini. Moraš da grizeš. Ko ne grize, ne može ništa da ima. Jednostavno, ne da je to sad vreme. Uvek je bilo tako vreme, samo što sada je malo žestok, ne konkurencija, nego taj nefer igra. Danas je nefer igra mnogo veća nego nekada. Da, eto to. A i sve je vidljivo, zato što su i medije i društvene mreže, sve je transparentno, a i sve je pomalo i privid. Neke stvari nisu stvarno takve. Uvek treba čovjek od sebe da pođe. Ako tebe nije lako, odnosno mene, nije bitno, ako tebe nije lako zavarati, zašto misliš da je drugi gluplji pa će njega da zavara? Pa gledaj isto tako. Znači, nemoj u startu da omalovažavamo jedni druge. Da. Nego daj da ono... Što dam, da očekujem. Ako ne očekujem, pitaj, kaži. Nemoj da puštaš da stvari odlaze. Završio si ako puštaš da odlaze. Jedna, druga, treća loša stvar. Veza je gotova za koji mjesec ili godinu. Jeste, treba razjasniti. Ja znam koliko je mojih prijateljica posle 24 godina braka su se razvodili. Ja pitam, pa zašto ste se tada razvodili?
Da, šta ste čekali? Mislim, je li to od početka on takav ili on, ti ili šta? Pa kaže da. A šta si ti mislio? Da ćeš da ga odvikneš od cigara kad uđe u brak? Pa ne ide to tako u životu. Šta si ti? Mama. Pa ni mama ga nije odvikla. Šta si ti? Znači, neke stvari nismo dobro radili, ali u redu je proteklo vreme. Odgovaralo nam je očigledno nešto, znaš. Pa ne, nije bitno, grešili smo. Sad smo nešto naučili, gledamo da budemo najbolja verzija sebe koliko možemo i idemo dalje u novo nešto. Da, ti si jedna savremena žena i da li imaš utisak da kako vreme odmiče, da nekako mnoge žene ne mogu da te prate, zato što ja imam utisak da ti kada si mladog duha, kada si jedan tako mladalački tip kao što ti jesi, jedna onako otresita, emancipovana žena, često se dešava i da druge žene koje su nekih možda naših godina, znaš, prosto nas ne gledaju istim očima više, kao da nas osuđuju, kao da nam traže da to nije nešto kako treba. Da. Pa znaš kako, mene nikada me nisu zanimale male stvari, to je prvo. Dobro je da te nisam zvala u tu emisiju. Znaš da mi ova druga emisija je male stvari. Pa ne, ne. Ali si uvek sada i ovde. Ja zbog tebe dolazim, to se zna. E sad, druga stvar, uopšte me ne interesuje tuđe mišljenje. Ja kad izađem samo na scenu da pevam, pre toga kad pripremam pesmu ili nešto, onda razmišljam da mi se nešto sviđa tako žestoko da bi se i publici svidjelo dok nastupam. Međutim, ovako, da li se ja sviđam nekoj osobi, ženskoj, o tome uopšte ne interesuje. Kakav utisak ostavljam? Ja od sebe pravim ono kakav ja utisak želim da ostavim. A što ako neko ima drugo mišljenje? To je njegov problem. Ako on nije hrabar, to je njegov problem. Ako on nema petlju za neke stvari, ako ne grize, nisam ti ja problem što ti, tvoj muž tebe još samo da hrani. Šta si ti? Parazit jedan koji živi na tuđim leđima. Ok, ja volim novac, volim da imam sve, volim da priuštim svima drugo, ali sigurno neću se udajem zbog novca za nekog i neću da trpim neke stvari zato što neko ima novac. Mislim, stvarno to je nebuloza. I onda treba od takvih, recimo, da osjetiš to što si rekla, znaš ono, kao šta sad ova tu nešto, znaš. Pa ja mene ne interesuje. Ja uvek kažem kad dolazim u ovaj krug sa tim muškarcima, pošto je mnogo muškaraca oko nas. Da. Ja kažem, pored mene ste potpuno bezbedni. Da. Oni se svi smeju. Kome se smete? To znači, ako ja osetim da vi nešto radite što meni ne odgovara, vrlo imam instrumente za akciju. Onda počinje smeh i onda počinje drugarstvo. Da, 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 da. Eto, to je to. Ali to rade žene i ponašaju se ovako žene koje su prvo svesne sebe, koje su ulagale u sebe, kojima je stalo da budu, rekla sam ti šta, koliko se može najbolja verzija sebe. I nema kraja tome. Ti si žena koja živiš od svog rada i dokazala si i sebi i drugima da je to moguće. I to pristojno, na pristojan način. Pristojno, nije nešto... Ne mora nepristojno. Ekskluzivno, ali pristojno vrlo. Da, da, da. E sad, da li je to problem muškarcima? Jednom mi je Goca Tržan baš rekla dobru stvar kako muškarci na Balkanu vole kad žena zavisi od njih i kao da nam je to kao neki arhetip, da kažem, kao neko običajno pravo i dobar broj muškaraca, naročito onih uspešnih za koje bi neko rekao vidi ga ovaj alfa mužik, on je pravi partner za alfa ženu, on onda uzme tu alfa ženu koja u suštini može i sama i onda uzme pa od nje pokušava kamenom za kupus da napravi nešto drugo. Je li ti to predstavljalo ponekad u partnerskim odnosima prepreku? Pa bi, naravno, bilo je toga, ali pošto ja nisam imala, iskreno da kažem, mnogo veza, zato što nisam htjela da se energetski trošim na nekog kad vidim u startu da to nema trajanje. Eto, ja sam taj tip. Da, pa i ja sam taj tip. Da počinjem da se trošim bez veze kad znam da to nema pojma. Međutim, bilo je tako nekih slučajeva koje sam ja vrlo brzo završavala zato što to nije ta osoba koja mi pripada. Jednostavno, ja moram da budem sa nekim ko meni pripada. Ovako kakva sam. Da, tako i ja mislim. I tako da me shvati. Ali takvi nisu mnogobrojni. A meni ne trebaju, meni samo jedan treba. Tako je. Ja sam ga našla i šta me briga sad za ostale muškarce. Razumeš šta hoće? Tako je. Treba tako i razmišljati da uvek postoji ona jedan za vas. A ne, ali uvek ima. Za svaku žensku osobu ima pravi muškarac. Samo nemoj da budeš neko drugi. Prvo ti, kao žena, nego budi baš to što jesi, to će ga privući, tog pravog. Ako nije pravi, neće to da ga privuče, nego će gledati druge žene. Ako muškarac gleda druge žene pored tebe, taj sigurno nije
Bar ne za ovakvu ženu kao što sam ja, ako znamo žene. Pa ne, ili... Žene svašta trpe, one ne znam što... Pa ne, ima i muškaraca koji kao ti ga privučeš, ali onda uzme pa te prepravlja. Nemoj tako da izgledaš, nemoj tako da pričaš, nemoj tako da radiš, nemoj tako da se ponašaš. Znam, ali vidi, mi smo grešili u životu, to je prirodno. Ali je najprirodnija stvar da počneš da rasteš i da vidiš da to nije dobro. Tako? Ako je nešto dobronamerna kritika, ti ćeš da sedneš da... Ako ti je lepo rečeno, ti ćeš vrlo lepo kao jedna pametna intelektualka da sedneš i da razmisliš. Vidiš, on je u pravu, lepo mi je i rekao, možda to ja mogu da poradim na tome. Tako je. A kakva sam, ja možda neću priznati da u pravu si ovo, a ako smo u mnogo lepim i iskrenim odnosima, mogu i da priznam. Sve od finesa zavisi. Tako je. Možeš i da se promeniš, možeš i da se promeniš ako uvidiš da je on u pravu ili da je tako za tebe bolje. Ali po mom skromnom mišljenju, znači ja nemam adut u rukama sad da ti dam. Imam finu, kvalitetnu vezu, ali nije to adut da ga prosipam ovako. Ali po mom tomu, kažem, skromnom mišljenju, mislim da samo treba, osim toga što budi to što jesi, moraš malo da se ukomponuješ sa tom suprotnom stranom, da napravite neki i blagi kompromis. Prvo, mnogo da se volite. A kad voliš nekog, onda ga uvažavaš. Nećeš da bude povređen. Nećeš da mu doneseš bol i ranu. Nikada. Znači, neko razumevanje koje je osnov svega, poštovanje. Bez toga nema ljubavi. Mislim, ljubav je lepeza stvari koje se događaju, a mi na kraju to zovemo ljubav. A u stvari, na kraju se ispostavi kad se ljudi neki rasture da nije bilo poštovanja. Kako onda možda bude ljubav ako ne bude poštovanja? Tako i u prijateljskim odnosima, a ne u ovim koji su vezani vrlo tananim nitima. A kad jednom jedna nit pukne, nema povratka. Onda bolje da ne dozvolimo da pukne i da radimo stalno na tome. Ali čekaj, ovako kad govoriš, zvuči kao da si ti u stvari jedna beskompromisna žena koja čim ne valja, ona to... Pa ne, ja ne ulazim u priču. Ja sam ti rekla, ja nisam imala mnogo veza, samo nisam htjela da se trošim, da ulazim u to. Ali ako uđem negde, znači ako sam bila zainteresovana i uložila sebe u to, onda sam se trudila, dala sam sve od sebe. E kad posle tog davanja sve od sebe nije moglo to što je trebalo da bude fair play, ja odlazim. Eto, to je samo. Nisam ja beskompromisna uopšte. Vrlo sam... popustljiva tamo gde treba. Vrlo sam emotivna, nežna i krhka pred onim koji to zasluži. Eto, to je dovoljno. Da, ovako deluješ kao jedna čelična lady. Pa dobro, ja radim posao sama, se zbrinem o svemu, čitav život. Znači, to mora, život me tako, no inače nije to... Nije to sve od mene. Tako, ali i ne isključuje jedno drugo. Možeš biti jaka i nežna. To je tako prirodno kod pametnih ljudi, to je sve u jednom. Tako, i kod pametan muškarac će to da prepozna, iako ti deluješ kao stena koja... Ali znaš, mnogi, imam utisak, ne znam, to je isto individualno, nisu svi isti, ni muškarci, ni žene, ali da neki put bolje prođu imaju žene koje izgledaju kao lak plen. Pa zato što su one onako pristale da budu u tom odnosu podređenom. E sad, žena koja je stvarala sama sebi puteve za život, nekako mislim da ne bi pristala da bude podređena. Ja ću se uvek podrediti mom muškarcu koji je pravičan, pravedan i pravi muškarac. Ali podredit ću se tamo jer on zna gde treba ja da se podredim. I to hoću. S ljubavlju. Ali ovako, za te stvari ko što ti priješ, to su druge priče. Ja isto tako mislim i zato mislim da smo nas dve slične. Pa čak i ovako fizički. Ja dok te gledam, mi se čini kao da gledam sebe iz neke ranije faze, iz mlađih dana. Neno, ti meni ličiš na mene iz mlađih dana. Iako si ti malo starija od mene. Ali bez obzira, nekako ja sam tad češće nosila razlijek na stranu. Nekako imamo i sličan... Nekako mislim da imamo tako slično fizički. Pa možda sve to podudaramo nekim razmišljenjima i to je sasvim dovoljno. Da ljudi kažu, vidi kako divno razgovaramo. Osim kako je partnerskim odnosima muškarci i žene kad se nađu u tome. Divota. Da. To sam htjela da kažem, da jaka žena...
je, po mom mišljenju, mnogo bolja partnerka i pametna žena je daleko bolji izbor za svakog muškarca nego ovaj žena koja to nije. To Jung ne bi rekao sigurno. A šta bi rekao Jung? Pa ne znam, verovatno bi napravio teoriju od te tvoje priče kao što je pravio. Pa dobro, sad ja polazim od sebe, znaš ono. Da, da, da. Ali, što kažu, kako da ja znam svoje iskustvo. Kad se nađu pravi muškarac i prava žena, naprave svoju priču i onda to bude njihovo savršenstvo. E da, kad smo kod toga, kad si rekla podrediš se kad je pravi muškarac, udala si se posle 8 dana, ali mislila si da je on pravi i verovatno dok je trajala ta zanesenost, dotle je trajao i brak. Ne, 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 uopšte nije tako. Ja sam se jako brzo udala zato što sam dobila ponudu od čoveka koji je pred mene pružio jednu iskrenost i nešto mnogo lepo. A isto tako sam rekla da ja ne volim ludo, ali meni je ovo toliko slatko, preslatko i divno, da je to tako završilo brakom. Znači, nije to puklo ni zbog svađe, ni zbog ovoga i onoga. Jednostavno se ta veza bračna završila jer sam smatrala da on kao takav može nekoj drugoj ženi da bude sve, a ja nekom drugom muškarcu da budem sve. Da. A u ovoj kombinaciji našeg sagledavanja svih dana i meseci i te godine koje smo prošli, nismo uspeli jedno drugom da budemo sve. Eto, da. To je samo to. Da. Znači, i zašto ali bi neko zašto? Nekog zato, zadržavao? Zašto? Zato što niste dovoljno vremena imali jedan ne, za drugo? Ne, nije ili stvar vremena, nego nekih stvari koji... To su neke finese koje ti ne možeš ni da... Mislim, ja ne bih ni rekla. Ni da objasniš, naravno. Znači, nema ništa da. Loše, ja kažem. Da, da. Ali, znači, da. Ne znam da si gledala taj insert neki je bio da li na TikToku ili YouTube-u negde. Kaže muškarac ženi, ti si divna. Najbolja. Ti si prelepa. Ti si pa predivna. Onda ona njemu kaže. Ti si savršen. Ti si divan. Da. Ti si najlepši. Treća stvar da jedno drugom kažu. Ali za nekog drugog. I u miru se rastanu. Da, da, da. Eto, tako ti ide. Tako je. Međutim, ljudi vrlo često na kraju budu nefer jedan prema drugom. Pa dobro, zavisi šta se događalo. Znaš, ti razvod je mnogo delikatna stvar. I da nemaš ljubav i da imaš ljubav. To su ožiljci na duši. Da, da. I to nije lako. Drugo, ti nikad ne znaš da li suprotnoj strani nanosiš bol, jer ta suprotna strana možda izgleda kao hladno, ono kao sve u redu. A ko zna šta taj drugi preživljava. I obratno. Da. Znači, to su delikatne stvari. To su samo za partnere priče. Ali ovako mi pričamo ne bi li neko od nas nešto dobro za sebe primio i eto, otvorio sebi neka nova vrata. Ja zato to pričam. Inače, nisam ljubitelj priče o intimi, ali ne odbijam nikakva pitanja. Pa dobro, naravno, ali ovo više pričamo o pojavi, o fenomenu. Da, ovo može nekom da znači. Pa jeste, kako da ne. Izjavila si jednom prilikom da bi usvojila nekoliko dece, da si možda finansijski obezbeđenija. Kako ne? Da sam zamislila da sam bogata žena, neka milijarderka. Pa uzmeš neku kuću veliku, pa uzmeš tu dečicu koje su ostavljene ako bebe. Pa i gajiš, pa se raduješ sa njima, da imaju na koga da se oslone. Pa i školuješ, pa nešto. Kako je važno koji gaji? Da, da. To je najvažnija stvar, ali je najlepše. Ljudi koji se vole. Dobiju bebicu, gaje to i ostanu u srećnom braku i životu do kraja života. To je najlepše. A sad ko ima tu sreću, treba to da čuva. Ima dosta takvih i to je divno. Ima dosta takvih i to su, da kažem, neki normalni ljudi koji su realni i koji popravljaju stvari. Ma divne su, ali možda su i oni imali. Znaš, sve ide od detinjstva. Ako si u detinjstvu imao neke probleme koje nisu bili rešeni, možda nisi uspeo kroz tok svog života u mladosti, to je kad si birao partnere za brak ili tako neku vezu, jako,
nisi uspeo da sebe tako lepo istešeš da bi mogao da proceniš. Znači, čovek pravi kroz život i loše procene. Nek prihvati to i idi dalje. Pa ne, i u tom trenutku života ti je baš takav partner trebao. Ima i toga, znaš. I ako si ti pobornik tog nekog mišljenja mudrih ljudi, to je da su nam svi ljudi učitelji i ogledala. I da nam je neki put trebao neki možda malo i nasilan ili psihopata da bismo shvatili da to nećemo i da bismo nešto kod sebe, da bismo od toga pobegli. Ja bih to preporučila svima da izbjegavaju. Zato sam rekla, taj prvi pristup je najbolji. Budi to što jesi. Ako ne vidiš povratnu reakciju, isto tako, jedan, drugi, treći put, to stvarno nije za tebe. Nema potrebe da testiraš čoveka 4 puta. Ali to je proverena stvar. Tako je, ali mislim... Ako smo mi pravili greške u životu, pa ne moraju neki koji nas slušaju i gledaju da prave. Nismo mi ovde psiholozi da delimo savete, nego čisto razgovaramo one teme koje svaki normalan čovjek može da razgovaraju. Ali ljudi, ovo što kažeš, budi to što jesi i takav kakav jesi, ljudi se zapravo ne usuđuju da budu to što jesu. Ljudi prvo ne znaju ko su. Ne rade dovoljno na upoznavanju sebe, ne rade dovoljno da razviju svoje stvarne osjećanja, svoje stvarne talente, da prepoznaju sve što je dobro kod njih, svoje vrline i da ih nadograde. Znaš šta, niko se nije ni naučen rodio, niti se prelep. Znači ti ako neguješ kožu, koža postaje lepša. Ako radiš vežbe, telo postaje lepše. Ako imaš interesovanja, postaješ interesantniji sagovornik. Prema tome, upoznaj sebe. Ovo je jedan od slogana ovog mog podcasta sada i ovde, i upoznaj sebe, poznaj svoje okidače, šta te okida emocionalno, zbog čega se vrtiš u sličnim obrascima. Primeti to i onda nećeš da biraš partnere koji će stalno da ti dokazuju. Ukazuju na tvoje greške, pa to nije partner za tebe. Taj partner, pravi partner, nikad ti neće stalno nametati da si negde pogrešio, nego će te lepo zagrliti, poljubiti i tražiti, pružiti ti nešto da ti ne bi radio to i dalje. Da, tako je. Desilo se da nisi imala svoje biološke dece, a želela si. Pa nisam do kraja izdržala to. Jednostavno, desilo se neke stvari koje jednostavno, eto, tako se desilo u životu. Da. Zato sad imam gomile dece. Zato sad imaš studente sa kojima radiš, a imaš i sestriće. Je li tako? Nešto si napisala s jednom knjigu. Jeste, zaljubljena tetka. Da, to je bilo sa Milicom, pa najma Nađa, imam još dvoje dece od bratanca dva i tako. Ima ih dovoljno u familiji, ali nekako... Je li pevaš ponekad? Pa ne, čak i nismo nešto, da se nešto preterano družimo. Ja sam, kažem, ja sam nekako drugačija nekako. Ne radimo to. Možda imaš puno obaveza. Pa to je bilo, da, ali od kada je mama umrla, pa sestra najstarija, tako se nešto ugasilo. Taj neki deo se u meni ugasio. I onda ta sećanja, to tako mi je to nešto bolno, kako bih rekla. I onda smo, nismo tako, jesmo u kontaktu, ali nismo tako kao što smo kad smo bili svi na okupu. Eto tako. Tako ja. E sad, drugo, ja sam tip, znaš kako, ja kad mi nešto nije, kad imam ili puno posla ili sam nešto, nisam baš full raspoložena, ja onda ne mešam se s ljudima. Ja imam svoje faze što ja radim i to je to. I tako da, što, neću opterećujem drugima. Ja nisam taj tip. Onda gnjavim drugima sa svojim stvarima. Ja to sama rešavam i gospodi ja. Ja razgovaram na glas. Jel se plašiš nečega? Pa samo da ne pogrešim toliko da me ovaj smrvi od ozgo. Inače, ne znam šta. Inače si žena bez godina. Što se na tebi i vidi. Pa ne priznam ja to. Ja vidim i borice i sve to vreme teče svima, ali to nije bitno. Bitna je ta energija i ta vibracija koju imamo da funkcionišemo sa zemljinom težom, da još uvek dišem, živim. To sam, ja sam. Da. Jel primenjuješ nešto, neke vežbe za mladolikost, neku jogu za lice? Meni si ista. Znaš kako? Ok, borica se poneka vidi, ali... Ja čitav život, prvo sam radila, ne znam, u mladosti, aerobik, pa ne znam, svašta to nešto, joga, pilates i tako. I sad sam izabrala neki skup vežbi koji meni odgovaraju. Najvažnije su misli. Znači, nemam ni ja uvek 100% dobre misli, nemoj da se lažemo. I šta onda radiš? Inače, nikad ne lažem, to mi je mnogo dobra osobina i ima u tome nešto. Čovjek koji ne laže je bolji i drugačiji fizički.
I to je tačno. Ne. Ali treba imati hrabrosti da ne lažeš. Pa uvek ima mogućnost da ne kažeš stvar, da kažeš na drugačiji način, da izbegneš odgovor, osim ako su neki ti intimni odnosi gde ti nema potrebe da prećutkuješ nešto što je vrlo važno za vas. A ovako za druge ljude, zašto bi ti nekom govorio nešto, mašiš mu nekom zastavicom ispred nosa? Pa nisam ja najpametnija, niti osim ako me neko nešto pita, baš, pa ću da kažem do kraja. Inače, ja vrlo iskreno, kao što vidiš, govorim o svemu, ali ne držim ono slovo da te učim, nemam ja šta da učim nikoga. Iako si profesor na fakultetu. Pa dobro, tamo pričamo o materiji, a ovo drugo im da njima pomogne. Meni nije imao u tim godinama ko da otvori neka vrata. Niko me nije pogurao, nepoznati ljudi su mi pomogli da napravim karijeru koju nisam znala. Sve nepoznati ljudi, mene niko nije podržao. Mene čak ni u porodici nisu podržali da se ja bavim muzikom. Mislim, niko ništa. Znači, tek me ta starija sestra, ona je uvek me podržavala, sve radi, samo to što ti voliš. Ona je dosta starija bila od tebe. Pa dobro, bila je, da, starija jedno 15 godina, ali imala je već veliko iskustvo. Drugo, bila je reprezentativka u rukometu, posle sportski novinar. Znači, em je završila i književnost, em je putovala po svetu, imala svoja htenja koje je sama ostvarivala. Znači, imala je nešto od toga da bi mogla mene da razume. Da. Ne može da tražiš razumevanje od nekog koji nije video dalje od Žarkova. Da. Je li tako? Tako je. Jer ja ako danas vodim studente u četvrtoj godini u Narodno pozorište, a žive u Beogradu, nikad ga nisu videli, pa ne možemo da tražimo od njih sve ono što tražimo jedne od druge. Je li tako? Da. Znači moramo postupno da... Da, kako čistiš svoje misli? Rekla si da su misli najvažnije. Jo, jeste. To je mnogo... Nije mi to uvek lako, ali nisu to meditacije. Mislim... To su jednostavno prepuštanja nekim muzičkim tonovima koje ja izaberem. Frekvencije. U pitanju su samo frekvencije. Da. Znači, to je osnov svega. Inače sam... Da li onda pustiš klasiku ili šta? Ne, ne puštam. Klasiku ima tačno, ima i na YouTube-u, ima svuda. Znači, frekvencije, tačno koji broj frekvencija određen za, ne znam, za bol, za dobro raspoloženje, za određene čakre koje su ti poremećene, za regulaciju toga svega. Znači, nije teško doći do toga. Drugo, lepa knjiga koja ti otvara jedan novi put. Da. Ja sam do duše, moram da ti priznam, dok nisam doktorirala, pojela književnost i literaturu bilo koje vrste, pa to nisam noćima spavala. Samo sam čitala. Posle tog doktorskog, ja posle toga ne mogu da čitam. Ne zadržavam se više u knjigama. Volim više da sa ljudima razgovaram koji mi odgovaraju. Da. Ima ih malo. Ja nisam za veliki krug ljudi, jer sa njima nema šta da razgovaraš. Ja nisam, ne mogu pričati o zimnicama i o tim stvarima. Mogu trenutno, ako imamo nešto. Jer ja radim sve isto što i druge žene. Iskuvam, ispremam i idem na pijecu i u prodavnicu. Znači, sve radim drugo, sve što imam još dva zanimanja. E pa, ali nije mi to domet priče. Razumem. E, i onda biram, selektujem to društvo i tu mi je draže nešto. Knjige... Samo kad izađe nešto što mi je intrigantno, ja to pojedem odmah. A treba imati i vremena za čitanje knjiga. Pa jeste, da. A onda više volim da provodim vreme, kažem, u dvoje ili u nekom malom društvu i tako. Uglavnom mali skupovi. Jer dosta je kad izađemo na binu, tu su hiljade i hiljade ljudi kojima se ti u stvari daješ. Ja im se dajem, jer ja neću da se ne dajem. Ja baš hoću da se dajem. Ja posle ove emisije, na primjer, ja se posle toga samo isključim. Jednostavno, toliko mi padne energija jer sam jako koncentrisana dok sam tu. A isto tako se umorim i kada drugima dajem intervjue, zato što sam mentalno napregnuta. Stalo ti je da to bude onako... I onda posle stalno vrtim film. Šta sam rekla, da li sam rekla, da li sam mogla bolje, da li sam sve pitala što je trebalo, da li je to bilo zapravo najinteresantnije, da nisam nekog možda uvredila, povredila, to mi je isto jako važno. Ali ovo što si rekla, možda da kažemo gledaocima da i oni primene za te čistač misli. Ja ne mogu tek odmah, pusti muziku i sad sam ja mirna. Mogu da se to slaš čisto, ne mogu tako da budem mirna. U meni stalno nešto igra. Neki život igra, hoće dalje, hoće više, ali ne ono alava sam, nego jednostavno imam interesovanje. Međutim, primetila sam kad uzmem pre tih slušne vibracije, odnosno tih herca,
Ja onda ako pročitam nešto što me smiruje, ja to čitam dok se ne smiri. Neka je ista vrsta rečenica, neka je neki citat iz Biblije ili neke druge religijosne knjige. Ili neke knjige koje se bavi ljudskim umom, nešto što te spusti fino u jednu relaks situaciju. Tek posle toga, to čitam dok se ne smirim potpuno. I disanje, naravno, to obavezno. Kako, kojim ritmom? Pa zavisi, ima raznih varijanti. U joga ima ono, kao 4 dišeš, 8 izdišeš, ima i za dobro varenje 3 udišeš, 6 izdišeš i za onaj balans. Dovoljno ti je to tako 20, 30, 40 puta, tako 3 put uzdah, 6 puta izdahneš. Eto, tako duraš 20 puta, već si nekako miran. Onda slušaš tu muziku i negde se pročisti stvari. Da, da, da. Ali to nije uvek lako, ja neću da kažem da je lako. Nije. Da, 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 pa to jeste da se smiri. Jer mi smo samo ljudi, znaš. Da se smire misli, da se smiri um i ne možemo mi uvek sve da rešimo odlukom ili pameću našom. Zapravo je stvar u tome da se mi jako mnogo oslanjamo na um, na svesni um, a neki put je da bi se umirili i da bi nam zapravo došle prave misli, prava rešenja, potrebno da isključimo taj um i tome nam pomaže disanje. Da, da. I to ili muzika ili nekome molitva, nekome meditacija, ali kad kažeš i molitva, mislim kad kažeš, znaš i ono neki kad čitaju psalme, već zavisi od... Zavisi ko šta, izabereš neke rečenice, ne moraš ti da se baviš tako, na takav religiozan način ako nisi taj tip. Da kažem, ko hoće neka veruje u Boga, u Gospoda, u univerzum, u svemir, zove ga kako hoćeš. Ko hoće neka veruje, ko neće njegov problem. Ali ti kad veruješ u sebe, a nisi se sam stvorio, nego te neko stvorio, nije to ni tvoja mama ni tata, nego neka viša sila koja je stvorila sve, onda ako veruješ u sve to, pa sve će doći na svoje mesto. Samo malo vremena treba, malo strpljenja. Znate šta nam je, to sam čula od ovih ljudi, umnih iz tih religioznih krugova, šta je najveći greh? Strpljenje, odnosno nestrpljenje. I kad sam to saznala, ja sam sebe i htjela da se samo udavim, što kaže. Da, koliko si bila nestrpljiva često. Koliko sam mnogo puta bila nestrpljiva. Eto, to je nekako, baš mi je krivo što je tako, ali i na tome može da se radi. Tako je, ali radiš sa mladim ljudima. Koliko već godine radiš? 15, evo 16 godine, da. Da li su oni nestrpljivi? Pa znaš kako, prvog časa, prve godine jesu. Ali mi to tako nekako, oni su vidjeli da sam ja njihova. Kako bi ti rekao, nema barijere, nema rampe nikakve. Ja sam, to sam već rekla u nekim emisijama, ali ajde da kažem i tu, demistifikovala pojam profesor, učenik ili student. To može svako da završi. Ko je vredan, radan, koji radi, koji se trudi, koji voli tu profesiju. Koji je dobar čovjek na kraju kraja. Da, drugim rečima, fakultet da bi završio, samo ti treba upornosti da to želiš. Osim ima nekih fakulteta i nekih zvanja koje stvarno traže jednu specifiku, jedan to je mukotrpan rad. E, mi sa ovih drugih kulturoloških, ekonomskih, pravnih nauka, to je jedan rad i samo rad. I tako, prva godina kad oni dođu, ono malo, dok ne bude to otvaranje, oni prema meni i ja prema njih. Posle toga nema tabua, nema tajni. Svi su opušteni jer kod mene je jedino zabranjeno da se oni nerviraju. Da. Sve ostalo, popnite mi se na glavu ako hoćete, ali ne, oni su fini kulturni. Da. Ja nisam nikada imala problem sa njima. Jednostavno, našla sam tu neku dozu, dala sam im tu dozu sebe koje njima treba. Eto, u tome što si. Da li ćeš ikada otići u penziju? Pa ono kao zvanično, verovatno će morati to da se desi, ali nekako mentalno, što je rekao juče jedan gospodin, kaže, ako ja trebao da budem takav kao penzionar, neću nikad odem u penziju, tako na nekim primjerima. Da, da, da. Neke polukatastrofe karakterne. Pa ne znam šta znači penzija. Penzija, evo recimo, ja imam brata koga mnogo volim. On je, kad je otišao u penziju, jednog od braća, naravno sve. On je otišao u penziju, on je procvetao. On čita, on je svim, sve prati. On je potpuno, sad ima vreme za te stvari. Za sve, za sebe, za ženu, za porodicu, za unuke, za sve ima. Da. I kaže, kakva penzija? Pa ja uživam, čoveč. Znaš ti kako se ko organizuje i kako ko shvata život. Ako je neko živeo samo od
svoje, nazovi, lepote i prikazivanje u društvu sa nekim glupostima, taj će vjerojatno biti jadnik da nastrada od depresije odmah i nema ga uskoro. Da. Pa da, kad čovjek ima interesovanja, samo mu nedostaje vreme i onda kada jednom dođe penzija, najdragocenije, da ti kažem. Onda imaš vremena ako imaš interesovanja. To je ono da nemaš strah od starosti i da nemaš strah od toga da su te odbacili. Znaš kako neki ljudi, zašto naročito muškarci, upadnu u depresiju kad se penzionišu? Zato što misle više ne vredim, nemamo potrebnu vrednost. Kao više nisam bitan, društvo me je isključilo. A zapravo, mislim, osnovna stvar je da ti budeš bitan sebi i bližnjima. I... Pa znaš kako, svaki izgrađen čovjek ne bi pomislio to za sebe. Mm-hmm. Znači da taj nije dovoljno radio na sebi, pre svega. Da. Nije stvar radim na sebi da budem milijarder. Ne. To radiš da budeš imućan. Da. I da priuštiš sebi i nekim bližim ljudima i nekom socijalnom okruženju, na kraju krajeva neki plezir. Ali, raditi na sebi je non-stop rad, istraživanje, kopanje, analiza, ali ne da te opterećuje, nego radost da ti stvara. Da, da, da. I onda dolaze te suprotnosti. Iz... Da praviš nove uvide. Pa mislim, ako je to nekom dosadno, njegov problem. Ali onda ćeš da dođeš u penziju i će kažeš šta sam, gotov sam čovjek. Da, u stvari nisi samo da nam je zdravlje, čist um. Da. Da možda hodamo, mislimo, radimo, da. Brinimo se i dalje o sebi da. I o drugima, ako želimo. Da. Evo, za sam kraj hoću da primetim da si ti izgledaš potpuno prirodno, nisi se ništa transformisala. Sreća pa si fotogenična i dalje, jer ja kad sam te gledala kod nekih drugih u emisiji, ja kažem šta je ovo radila ekstra nena, koliko lepo izgleda, moram da uzmem recept. Međutim, vidim sada da potpuno si ista kao i pre, čak i puštaš prirodnu kosu, ne farbaš se. Pa ne, ne bih da kvarim ovo što mi Gospod dao za sada. Ako nešto osjetim drugačije, ja ću da reagujem. Da. Dobro, na kraju nam nisi otkrila koji je to skup vežbi. Dobro, nemoj sad ovdje da nam radiš klekove i zgibove, ali možda zbog tog pevanja tebi to lice nema ništa, stoji. Ovo dame moje, samo dovoljno ovo da radite i to će sve ok. Ništa. Mm-hmm. Ali svako koga interesuje nešto, imate na YouTube-u takve stvari. Tako je. Malih vežbičica, pa čekaj, ako je mnogo, da ti 5 minuta dnevno za početak uradiš neke vežbe za sebe, svoj um, svoje telo, svoje grudi, svoje ramena, svoje držanje. A šta vali da prošetite 45 minuta? Uhvatite svog partnera za ruku, pa pred spavanje malo prošetate, pa se vratite, pa malo popričate, pa popijete čajić, pa eto u krevet i eto lepe noći i sutra dana. Da. Divno. Hvala ti, imenjakinjo. Pa da, nastav smo imenjakinje, ja to ponekad zaboravim. Pa dobro, tebe baš zovu Snežana, mene uvijek zovu Nena, Nensi, ali tako u jednom institucijama. Snežana Berić, ekstra Nena, bila je sada i ovdje sa nama. Ti živiš u sadašnjem trenutku, nema tu dileme. Vrlo si svesna tog trenutka. Pa sve je sadašnjost, kako kaže moj profesor Velja Abramović. Da. Mi smo uvek u sadašnjem trenutku i sutra ćemo biti i juče smo bili. Da, sadašnji. Tako je. I da zahvalim prijateljima naše emisije, to su Divna voda koju smo mi pile i koju mi ovdje pijemo na Hajpu i to je Kimbo kafa za koju mogu da posvedočim da je zaista odlična i to ne mislim samo ja. Hvala tebi, Neno, i hvala vama što nas gledate. Hvala i tebi, izvini, moram da kažem. Hvala i tebi i gledocima što će imati strpljenje da saslušaju sve naše razgovore. Jeste. Je meni baš bilo zanimljivo. No, isto tako, vrlo opušteno i divno. Lepo, da. Ako ste nešto propustili ili želite da čujete opet, mi smo na YouTube-u i pratite nas preko društvenih mreža Hype televizije i našeg portala. Doviđenja.